Dobrodošli u Stanine recepte. Ja sam danas pravila uskršnja muffin gnezda, pa ću vam pokazati način na koji sam ih ja napravila. Evo, za početak su mi potrebni ovi mali kalupi, silikonski, koji ovako izgledaju. Ja ću ih puniti sa ove strane i kada se okrene, onda se dobije taj prelep oblik tih gnezda. Ovde mi je potrebno jedno jaje, vanilin šećer, kašičica praška za pecivo, jogurt, napisat ću ispod videa tačne mere, šećer, ulje, brašno, čokoladne kapljice, za dekoraciju bela čokolada koju ću istopiti i ova čokoladna jaja. To je inače to, tako izgleda. Eto, i sad krećem sa pripremom. Sada ću ih puniti sa 2 kašike. Redno sam uključila na 200 stepeni da se greje. Evo, ovde je ostalo još malo, to ću pokupiti, dodaću i to je znači dovoljna količina za ova 2 kalupa. I ide na pečenje. 20 minuta su se pekli na 200 stepeni, ostavit ću da se potpuno ohlade, pa onda idemo na glazuru. Ovdje imam istopljenu bijelu čokoladu i sada ću najjednostavnije kašičicu. Sada ću ostaviti da se stegne čokolada. Evo, oni ovako izgledaju. Unutra su znači puni crne čokolade. Odozgore bijela čokolada, još ova čokoladna jaja, znači za sve one koji vole puno čokolade. Ovo je odlično, a i deca će se radovati. To bi bilo to za danas, a mi se vidimo uskoro sa nekim novim receptom. Pozdrav!